Novi vlog mas! Probavamo novogodišnji slatkiši žetli. Ovo nije novogodišnji. Nije dobro. Šta ćemo prvo? Ćemo Pringlesi. Pringlesi nisam probao. Lena kada je planira. Mnogo je mnogo. Pa ne znam, miris mi je malo kao na neke čarape. Čo? Ni. Kada ti je? Normalno. Ali nije toliko ljuto. Kao da jedete običan Pringles, samo je malo ljuči. A ja volim baš da se vidi razlika tako. 9. 7. Milka Oreo. Ne znam da li je punjena, mislim kao da li je onako neki feel lep. Nije, oni to stave samo da bi privukli pažnju. Ajmo, 3, 4, sad. Isto kao čokolade. O, 1 od 10 koliko? 7. Ovo mi je sedmica. Ledenu bananicu, volim običnu bananicu, ali ovo nisam probao još. Šta ti kažeš? Onako ti kao hladi dah. Da, pa daj im ovako žele. Evo ti probaj ti. Čekaj 5 minuta. Nije mi wow. 8.